90%. Talenat 90% rada. Gdje li mode onih 8%? Talenat pre svega. Znate, ako odaberete profesiju koja vam ne leži, pa sav trud ode u vodu. Zato je sa nama Vajni Dorčevski talenat. Velika košarkaška zvezda, devojka koja čitavu deceniju nije izgubila u igri 1-1. S druge strane, moj današnji protivnik je proveo godinu dana u stalnom i intenzivnom treningu. Danas je konačno skupila dovoljno hrabrosti da meni izađe na trud. Zato naš Dorčevski talenat loptu nije pipnuo već godinu dana. Sigurno smo da abstinencija vrlo teško pala, ali... Ništa nije teško kada je razvoj nauke u pitanju. Zato ćemo igrati po pravilima domaćina na Dorčevu. Su pravila jasna. Igra se do 1. A pobednik loptu nosi kući. Počnimo. Mojih 8% sportske sreće. Tako, Ivana, radi li talenat? Šta imaš da kažeš posle ovog velikog dorčevskog okrša? Evo, ljudi su tu, videli su sve. Nemoj posle da bude. Ja i dalje kažem talenat i onih 8% sportske sreće koje me nije htela do duše, ali nema veze. Uostalom, znaš da je i sam Aristotel govorio da je najveći greh ogrešiti se o sobstvene talente, a ja neću da budem grešnica, to nikako. E, dobro. Zato predlažem da počnemo onom pričom da reč talent potiče od grčke reči talanton, što predstavlja novčanu jedinicu 26 kg srebra, što predstavlja cenu prosječnog 20 godina dugog rada jednog običnog čoveka. I upravo zato smo i odabrali ovu temu. Znači, bit će mnogo novca. Naravno, šalim se, jasno je ono što Vinka kaže, a to je da je toliko talenat vredeo u odnosu na cenu običnog rada prosečnog čoveka. Šta je talenat, koja sve vrste talenta postoje, kako možemo da ga razvijemo, pitaćemo naše drage goste. Dobro vi nama došli u studio s nama. Da li se talenat nasleđuje? Hoće li se jednog dana i roboti roditi sa talentima koje će moći da razvijaju tokom života ili je to samo privilegija ljudi? Na ova i na mnoga druga pitanja odgovore ćemo potražiti kod naših gostiju. Sa nama je ovog puta dr. Kosta Jovanović, robotičar sa Elektrotehničkog fakulteta u Beogradu. Biolog dr. Rastko Ajtić iz Zavoda za zaštitu prirode. I talentovana princeza kvizova, vam odlično poznata, Milica Jokanović. Može li se talenat steći i kako se on prepoznaje i razvija, upitaćemo psihijatra Aleksandra Misojčić. A kako da talentovani pojedinci nađu svoje mesto u poslovnom svetu i koliko talenat košta, upitaćemo ekonomistu, profesora doktora Dragana Lončara sa Ekonomskog fakulteta u Beogradu. Temu ćemo ilustrovati na različite načine. Pevat ćemo, igrat ćemo, poigrat ćemo se sa pitanjima za kviz. Neću odmah sve da otkrivam, samo za početak, eto da kažem, na nauci na sceni vidite našu Danicu Krstić, našeg veštog pratioca u ovoj emisiji, majstora za naše muzičke najave. Ovoga puta došla je jednom drugom posebnim povodom. Kasnije o tome ne mogu sad da otkrivam sve. Za početak samo da predstavim našu publiku. To su mladi, talentovani ljudi iz Instituta za umetničku igru. Molim vas jedan aplauz. Da prvo razrešimo u nedoumicu šta je uopšte talenat. Prvo pitanje za našeg psihijatra. Aleksandra, izvolite. Kako se prepoznaje talenat? Pre svega, kažite nam.
Pa talenat se prepoznaje relativno rano, još u detinjstvu. Kada gledamo našu decu, primećujemo da oni neku radnju obavljaju sa posebnom lakoćom, spretnošću, uz jednu dodatnu posvećenost koja ne traži dodatni spoljašnji stimulus od strane roditelja ili trenera. I vidimo da nam nude neka kreativna rešenja koja nisu ni uobičajena, niti su možda čak i očekivana. Kako mi to prepoznamo, talenat kod deteta? Pa svako od nas ima nešto što predstavlja jedan faktor lakog sticanja znanja iz neke nove oblasti, ali i nešto što je visoko personalizovano i predstavlja nekakvu posebnu vrlinu ili talenat pojedinca. Ukoliko tog pojedinca posmatramo, ukoliko pravimo komparaciju sa grupom u kojoj je prisutan, onda to može da se na neki način vidi. A da li postoji više vrsta talenata? Više vrsta talenata ima i međutim nemaju svi talenti isti značaj. Za jednog čoveka će posjedovanje jednog talenta biti od izuzetnog značaja, a za drugog čoveka isti taj talenat neće biti toliko važan. Moj nekako lični utisak je da neki, ako možemo da kažemo, klasični talenti koji se odnose na aritmetičke operacije, na brzo opažanje, na orijentaciju u prostoru odlaze malo u drugi plan u odnosu na neke talente koje su iz sfere emocionalnih relacija ili socijalnih relacija. U prvi plan izlaze pojedinci koji imaju sposobnost da lako prepoznaju, razlikuju i verbalizuju emocije i svoje i drugih ljudi, ali i pojedinci koji imaju kapacitet da organizuju druge ljude u grupe, da primaju njihove projekcije, da imaju nekakav pregovarački kapacitet i u krajnjoj liniji da bolje od drugih prepoznaju nekakva pravila u društvu. Da li u tom smislu u stvari možemo da kažemo da postoji hijerarhija talenata? Možda lična hijerarhija talenata, a neka univerzalna, nisam siguran da bi mogli da ih tako razvrstimo. I da li su u vezi sa vrstama inteligencije možda? Inteligencija i talenat ne moraju direktno da budu povezani, ali neretko je nadprosečna inteligencija jedan od faktora koji prave razliku između večitih i ostvarenih talenata. Hvala vam mnogo, imat ćemo još mnogo pitanja za vas. Za trenutak predahnite. Ivana, šta misliš, da li ćemo mi tokom emisije da otkrijemo neke naše talente? Pa svakako, razvijamo se, učimo nove stvari. Možda se do kraja emisije kandidujemo za titulu princeza obrazovanja. A? Šta misliš? Pusta mašta, može svašta i nada da ti kažem. A seti se da nam je Vojkan Borisavljević u jednoj od prethodnih emisija rekao kada smo osnivali onaj bend da nada umire poslednja, ali također i da kod nas sva nada nije umrla, tako da, eto, to je jedan od razloga zašto danas imamo ovako interesantnu temu i divne goste. Dakle, sa mnom su jedan robotičar, biolog i već potvrđena princeza kvizova, pa da nastavimo naše istraživanje. Evo, Rastko, najpre pitanje za vas. Da li se talenat 100% nasleđuje ili priča o talentima krije neku drugu tajnu? Zbog čega, otkud to uverenje da se talenat nasleđuje uopšte? Ako da bismo dali odgovor na to pitanje, moramo da se vratimo u neku ne tako davnu prošlost, znači na negde 1809. godinu, kada je jedan biolog, Jean-Baptiste Lamarck, dao prvu teoriju evolucije, gde je on tu objasnio da se neke stečene osobine nasleđuju. Naravno, tada nije bila poznata, da kažem, struktura DNK i postojanje gena kao nosioca te osnovne informacije. Sve do 1866. godine, kada je Gregor Mendel, jedan sveštenik katolički, u jednom manastiru na grašku, koji je gajio za potrebe manastira, u stvari otkrio da se neke od osobina nasleđuju i da postoje određena pravila. Pošto je bio jako dobar i u matematici, on je ta pravila i dokazao. Sve to je čekalo, znači sva to otkrića su čekala negde 1900. godinu, kada se u stvari shvatio značaj njegovih otkrića i njegove pravilnosti koju je on otkrio. I onda su naučnici, da kažem, širom sveta počeli da razmišljaju o osobinama koje se nasleđuju, a samim tim i o talentu, odnosno o onome što mi u većini slučajeva smatramo stečenim osobinama. Pa je onda, da kažem, na konto toga nastala jedna zabuna u Sovjetskom savezu pojavom, odnosno početkom rada jednog genetičara, to je poznati Lisenko, i taj pravac se zove lisenkizam, koji je tvrdio da se stečene osobine nasleđuju. Znači, gde je konkretno rečeno, ako je, ne znam, otac i majka slikar, dete će biti slikar. Ako je neko sportista, vrhunski, i dete će biti. Naravno, koliko ima istine u tome? Što nauka danas pokazuje? Nauka je, da kažem, više puta dokazala da postoje sklonosti ka nekim stvarima koje mi ne možemo da nazovemo talentom, ali
vežbom može da se dođe do određenog, da kažem, stepena razvoja, naravno. Mi uvek imamo antropocentrični stav kada pričamo o nekim biološkim stvarima, zato što jednostavno takvi smo po prirodi i ne možemo sve da posmatramo kroz talente i te neke osobine, jer se to naučno dokazano ne nasleđuje 100%. Ovu priču ćemo nastaviti kasnije, imamo još pitanja za vas. A Kosta, evo recimo, većina veruje da kada prođe zgradom Fakulteta tehničkih nauka će sresti veliki broj visoko talentovanih ljudi koji tu studiraju. To je, da kažem, pravi potencijal naše zemlje. Pa šta vi i vaše kolege kažete o tome? Među njima su svakako i vaši robotičari. Naravno, ja bih se pre svega složio sa vama da zaista postoji velika koncentracija talenata na tehničkim fakultetima Univerziteta u Beogradu, a da to nije samo naš neki subjektivan stav. Ja ću pokušati da objasnim zašto je to tako. Znači, kao što je naš sagovornik rekao, dakle, postoji određena korelacija između inteligencije i talenta i uglavnom neki ljudi koji su talentovani za neku oblast su često talentovani za neke druge oblasti. E sada, ja sam imao neku priliku, da kažem, malo i tokom neke diplomske prakse i kasnije kao gostujući istraživač da radim u jednoj nemačkoj kompaniji na nemačkom univerzitetu i nije mi trebalo mnogo vremena da zaključim da je ta koncentracija talenata u tehničkim disciplinama zapravo kod nas mnogo viša nego što je to slučaj u Nemačkoj. Zbog čega? Zato što u Nemačkoj ti talenti koji imaju privilegiju da odaberu čime žele da se bave, najčešće biraju neka menadžment, ekonomiju, prava, možda medicinu, koje će im pružiti neko komforno radno okruženje, dok sa druge strane, zbog uslova kod nas, takvi multitalenti često biraju inženjerske discipline, tehničke discipline, koje im daju mogućnost sutra, da kažem, neke šire mogućnosti ovdje za naše uslove. O talentima za bavljanje robotikom ćemo govoriti nešto kasnije. E sada, Milice, mi smo rekli da ste vi već potvrđena princeza kvizova, dokazali ste svoj talent, bili ste pobednica kviza Slagalica, također sada svojim znanjem dominirate u kvizu Pottera. Da li se osjećate kao talent? Pa ja sam od malena imala sklonosti ka znanju. Naučila sam da čitam potpuno sama. Kada sam imala 3 godine, bio je upaljen televizor i zagrebačka voditeljka je čitala slova na kvizu brojke i slova i ja sam odjednom počela sama ta slova da prepoznajem i da čitam. Otac i majka su se zgranuli, gledali su u čudu da li je moguće da je dete naučila da čita, da ga niko to nije učio, da je sama potpuno naučila. Međutim, u talent je također potrebno i mnogo rada. Ja veliku ljubav i veliku strast ulažem u čitanje enciklopedije i proširivanje znanja. Mnogo volim kvizove i to čim se bavim. Kvizovi su mi, tako da kažem, pasija. Pasije, da. Jedna velika strast koja nikada neće proći. Pošto toliko volite kvizove, da li biste bili spremni kod nas da nasumično odgovarate na pitanja koje vam budu postavili naši gosti? O, da, u svakom slučaju. Imaćete priliku za to nešto kasnije. Eto, Vinka, vidiš kako je Milica hrabra. Da li bi ti mogla da se nađeš u njenoj ulozi? Kao Milica? Ne. Mogla bih da pitam, ali ne da budem u poziciji da ja odgovaram. To moram odmah pošteno da kažem. Evo, Milica kaže da je to njena pasija i posao. I tako mnogi srećni, talentovani ljudi su uspjeli to da pretoče u svoj posao. Ali zato ćemo da idem da porazgovaram sa ekonomistom da vidimo kako talenti mogu da se iskoriste. Sad, pripremajući se za emisiju, saznala sam da je vrlo bitno da u poslovnom svetu talentovani ljudi budu adekvatno podstaknuti, da ne bi trebalo da nazaduju stalno na istim pozicijama, već da treba da im se podstiče kreativnost i da se podstiču na rad, da imaju adekvatne mentore i slično. Eto, nam uvertire za naš razgovor sa ekonomistom. Profesore, čini se da su ekonomisti među prvima negde otkrili vrednost talenata, pošto čak postoji i profesija koja se naziva headhunter, odnosno tako reći lovci na glave. Šta to podrazumeva? Dakle, šta vi radite sa talentima? Pa ovako, s obzirom da je ekonomija najkraće definisana kao nauka u neto efektu, ali tako da više zaradimo nego što smo uložili, talentima se posvećuje velika pažnja u biznisu, u ekonomiji, naravno sa idejom da investiramo u talente kako bi stopa prinosa od te vrste ulaganja bila veća. Headhunting je termin koji se koristi za ruženje direktan, odnosno bukvalan prevod koji kaže lov na glave, ali suštinski agencije koje se bave headhuntingom ili postoji još jedan alternativni termin, to je executive search, su agencije koje za račun kompanija, za svoju nadoknadu ili takozvani success fee traže talente koji su slobodni na tržištu rada, ali boga mi i talente koji su zauzeti i trenutno rade u drugim kompanijama, pa pokušavaju da ih privuku da pređu u drugu kompaniju. Ono što je aktuelna situacija na tržištu rada, ne samo kod nas, nego naravno i u svetu, jeste borba za talente, da ne kažem rat za talente između kompanija, jer ono što jeste vrednost svake kompanije jeste takozvani humani kapital, odnosno
ljudska aktiva, kako je mi nazivamo, ili sami zaposleni zajedno sa menadžerima. A kako to kompanije upravljaju talentima? Kako kompanije upravljaju talentima? Pomenuli ste da moraju da privuku ljude. Pitate me za Srbiju ili generalno za... Generalno. Ako imate neki specifičan primjer vezan za Srbiju, slobodno. Pa suštinski privlače ih ono što je jedan od KPI-eva, kako ih mi nazivamo, odnosno indikatora uspešnosti jedne kompanije danas, to je employer branding rate, odnosno rating poslodavca. Čak postoji način na koji se određuje rating željenog poslodavca i kompanije se trude da budu željeni poslodavac za talente, da praktično kreiraju magnet kojim će svojom reputacijom, imidžom, a ne samo finansijskim uslovima, privući najkvalitetnije i dokazane i nedokazane talente u svoju kompaniju. Dobre kompanije imaju takozvane management trainee programe, odnosno već na osnovnim studijama, na master studijama, privlače kvalitetne mlade ljude. Otprilike taj trainee program traje od 12 do 18 meseci, što je sasvim dovoljno da oni identifikuju dodatne talente, da ih testiraju, da dodatno upgradeuju te talente i na kraju da već kroz 2 ili 3 godine imaju menadžera koji može da se uhvati u koštac sa nekim i kompleksnijim poslovnim problemima. Hvala mnogo, imamo još pitanja za vas nešto kasnije. A u publici su mladi i talentovani studenti i studentkinje Instituta za umetničku igru. Sad ćemo imati priliku i da ih vidimo i da ih upoznamo. Izvolite, sa nama su Ana Obradović, Katarina Bučić, Vladimir Čubrilo, Anđelija Jovanović, Mila Stijak i njihov gostujući profesor iz Austrije Dagmar Dahauer i koreograf Jovana Ikonić. Izvolite. Dobrodošli. Bolje vas našli. Zna se da kod vas na vrata kucaju suvi talenti. Kako ih vi prepoznajete u toj igri? Pa talente je jako lako prepoznati zato što prosto nekako se izdvajaju od ostalih. A nije bitan samo talenat u suštini. U umetnosti, u plesu, u savremenoj igri, klasičnom baletu. Generalno najbitnije je biti vredan, disciplinovan, radan i sve to. Ali talenat ističe pojedinca. Profesor je malo pre rekao da se kompanije utrkuju da zadrže i da privuku talente. Da li se to kod vas, onda kad govorimo o igri, da li vidite prosto tu neku iskricu talenta kod nekog koji je posebno nadaren na prvi pogled? U suštini da, zato što uvek se nekako neko istakne i onda... Veoma se, ljudi koji su talentovani jednostavno grabe više, vole više, rade više i više daju sebe u sve to. Evo, ja sam se pridružila, imam jedno pitanje za Dagmar. Please tell me, is there any objective way to measure the dancing talent? I don't know. Why? I think that talent is something very individual. And when we speak of talent, it doesn't necessarily mean that it's accomplished or achieved or recognized. I think talent really depends very much on the personality, on the discipline, on the surroundings that somebody experiences. I even find the question a bit strange. Well, you want to say that talent is not enough, that we need to work. We have to work. Yes, yes. That and that also it's, I think, more an economic way of thinking maybe, to want to quantify something that is so alive and breathing and connected to a person as talent. Okay, thank you, Dagmar. And will you perform some choreography for us here tonight? Me not, but the wonderful students of the Institute will present an excerpt, the beginning of the piece that we are working on now and which will premiere in the National Theatre. Okay, wish you luck and thank you for being here. Hvala vam, izvolite. A sada da pogledamo naše divne goste, da pogledamo ovu koreografiju. Thank you.
ako ti i ja budemo dovoljno vežbale, možda postanemo princeze plesa. Znači, tu smo. Ako budemo dovoljno vežbale, onda ćemo unaprediti svoje talente, ali tako? E sad, vidiš da su naši gosti vrlo nadareni. Hoćemo li da napravimo neki mini kviz i da zamolimo Milicu da naši gosti okušaju sreću, postavaju neka pitanja, da ispitaju taj talent. Dinka, evo ja već umjesto nje imam tremu. Zamisli koliko hrabrosti treba da staneš ovde da odgovaraš na nasumična pitanja publike. Ja stvarno to ne mogu ni da zamislim, ali Milici, to nije strano. Milici, izvolite. Milica se dokazana princeza kvizova. Vrlo rado. Izvolite. Jeste li spremni da izazovemo goste onda da ih pitamo neka pitanja? Naravno. Evo, ja imam tremu za vas. Vi nemate tremu, ali da? Evo, ja predlažem da počnemo od našeg robotičara Kosta. Imate li vi pitanja za Milicu? Ja bih pitao u skladu sa svojim ekspertizom. Milicu, da li zna ko je prvi uveo reč robot? Čeh Karel Čapek. Bravo, Milice. Imate u rukavu neke rešenja za ta pitanja. Raskol, imate vi neko pitanje? Ko se smatra ocem genetike? Aha, biolog. Gregor Mendel, sveštenik. Bravo, Milice. Bravo, Milice. Ima li još neko pitanje za Milicu? Vi? Ja bih pitao Milicu kako se zovu dva sindroma koja su često inspiracija u književnosti, a vezani su za psihijatriju. Jedno je sindrom patološke ljubomore, a drugi sindrom patološkog laganja. Otela sindrom i Minhausen sindrom. A skoro je bila jedna jako zanimljiva serija u kojoj majka glavne junakinje ima Minhausenov sindrom by proxy i truje njenu sestru. Tako je, ima toga. Bravo, Milice. Bravo, Milice, može jedan aplauz, nemojte sada štete. Milice, blago vama, evo vi ste ovde i pred našim očima dokazali vaš talent. Molim vas pridružiti, mislite da se mi malo odmorimo. Vi predahnite na trenutak, ja odmah kucam na vrata ordinacije psihoterapeuta, izvolite. Videli ste ovo Miličino umeće, stvarno je sjajna, možete li vi to nama da objasnite? Pa vidite, kod ovakvih sjajnih pojedinaca kao što je Milica u ovoj oblasti, svakako nije jedna stvar u pitanju koja je bitna, nego je to miks više stvari. Pre svega imamo jednu sjajnu memoriju, imamo sposobnost da i pažnju i koncentraciju dovoljno dugo držimo na potrebnom nivou, imamo sposobnost da lako razumemo kad nam je pitanje verbalno izrečeno i da na pravi način verbalno odgovorimo na to što smo pitani, imamo u krajnjoj liniji i kapacitet da nekakve prostorne, nekompletne slike zamislimo i opazimo kao celinu. Tako da je to verovatno kombinacija svega toga pomalo. I ono što je bitno, što pravi razliku kod ovih pojedinaca u odnosu na neke druge ljude koji bi možda isto ovo uspeli, ovakvi pojedinci uspevaju to da urade u vremenski ograničenom kratkom roku, što je velika razlika. To pravi razliku. Dakle, kažete vi nama, dosta radite sa ljudima. Kakva su vaše iskustva? Da li su talentovani ljudi srećni i zadovoljni možda? Ili je to mit? Pa ne mora da znači. Mislim da su... Zašto? Kada talentovani pojedinac uđe u jedan sistem, on uvek napravi nekakvu promenu. E sad, ta promjena može biti i na bolje, ali ona remeti nekakvu ravnotežu koja je u tom sistemu bila i pitanje je kako će ostali članovi sistema na to reagovati. Tako da oni mogu biti nekad neshvaćeni od drugih ljudi, pa čak i od nekih njima najbližih ljudi. Tako da ta jedna različitost košta. Pročitao sam negde anegdotu. Jedan čovjek je slušao pijanistu kako svira i kad je ovaj završio, on je ushićeno ustao i rekao: bravo, dao bih pola života da tako sviram. A ovaj to čuo i samo ga je pogledao i rekao: ja sam, prijatelj, upravo to i uradio. A kažite nam, molim vas, upravo u vezi sa tim, da li onda važi ono pravilo 10 godina ili pravilo 10.000 sati, koje podrazumeva da i ako imate talenat, morate da uložite prilično dug vremenski period baveći se posvećeno jednom poslu da biste napravili veliki uspeh? Čuli smo malo pre da talenat sam po sebi ne mora ništa da znači i da mu je još nešto potrebno, možda te godine koje ste vi rekli. Radne navike jesu te koje nam daju određenu organizaciju u životu, daju nam određenu strukturu i mi možda imamo limit koji je i genetski predodređen i koji nosimo, ali gde ćemo na toj skali do limita stići, to zavisi od radnih navika. I ne samo od njih, zavisi od strukture ličnosti i od nekakve emocionalne stabilnosti i od mnogo faktora koji deluju na to. Otvorili smo malo pre i to pitanje. Kažite nam na koje probleme sve nailaze talentovani ljudi u svakodnevnom životu? Oni po meni nailaze na čitav niz problema i to je iluzija da neki talentovani čovek sam po sebi i srećan čovek. Prvo,
ako se na vreme prepozna talenat, a cilj je da ga na vreme prepoznamo, onda to podrazumeva da je se taj pojedinac veoma rano posvetio tome i on se negde fokusirao na to, tako da je često bio izopšten iz možda vršnjačkih grupa, da je u periodu odrastanja u adolescenciji preskakao neke faze koje su od velikog značaja i tako dalje. I zanimljivo je da tako ekstra talentovani pojedinci grade jednu sliku o sebi koja neretko može biti malo i narcisoidna i malo omnipotentna i da je zadrže kada pređu u neku drugu oblast u kojoj možda nemaju takvu vrstu talenta. I tu nastaje onda jedan nesklad. Imamo primer čitav niz sportista veoma uspešni koji su zaradili ozbiljan novac, bili su sjajni i onda su kasnije ulazili u nekakve privredne tokove i gubili taj novac. Zato što su imali jednu sliku, jednu percepciju sebe, a došli u oblast u kojoj možda ne znaju dovoljno. I to je onda nekad teško uskladiti. Dakle, i tekako postoji prednost i mane života kod super talentovanih ljudi. Imamo još pitanja. I hvala vam, predahnite na trenutak. Ivana, čuli smo sa kojim mukama se sreću super talentovani ljudi. Možda mi da odustanemo od one potrage za sobstvenim talentima. Ma kakvi, hajde, budi hrabra. Nastavljamo potragu. Evo, imam pitanja za biologa i to iz oblasti epigenetike. Da li postoji mogućnost da mi tokom života razvijemo određeni talenat koji nismo nasledili, a da naše dete posle nasledi taj talenat? Šanse su veoma male. Jel da? Da. Ove, kada u sve to uključimo i statistiku, znači to nisu ni procenti, ja mislim da su to promili u pitanju. Ono što smo rekli na početku, možemo da nasledimo neku fizičku osobinu, možemo donekle nešto fiziološki što ima veze s talentom, odnosno nekom od sposobnosti, koje će vežbom kasnije da se razvije. Istraživanja tog tipa na ljudima su jako kompleksna i komplikovana. Zašto? Prvo zato što da biste mogli da dokažete bilo šta od nasleđivanja talenata ili sposobnosti, znači čega god, koristi se model sistem blizanaca. I to u principu jednojajni blizanac. Zato što možete pratiti, ako su oni rasti u različitim sredinama, znači možete pratiti ako je jedan od njih vrhunski umetnik, šta se dešava s drugim. Radovi koji postoje na tu temu u sebi imaju jako mali broj ljudi koji su pristali, naravno, zbog etičkih razloga, zato što je, da kažem, to i zloupotrebljeno u toku Drugog svjetskog rata od strane nacista u nacističkoj Nemačkoj. Radili su jako, da kažem, složene eksperimente na blizancima i zbog toga se taj, da kažem, deo i ne radi. Na životinjama opet možemo to da radimo, ali opet nema preterano mnogo veze s nama i našim shvatanjem talenata i sposobnosti, tako da smo, da kažem, s te neke strane ograničeni. Ono što možemo pouzdano da kažemo, što se skoro potpuno pouzdano zna, kada pričamo o geniju, o nasleđivanju, o rađanju genija, imate i one čuvene izjave poznatih genija, odnosno ljudi koje smo mi smatrali genijima, da je genije 99% perspiracije, 1% inspiracije, znači morate jako mnogo da radite, imate nešto početno u sebi. Tako da sve to morate da pratite i na tom nekom fiziološkom nivou, jer se to sve zasniva na fiziologiji. Ono što je bilo što je kolega pričao što ima veze, da kažem, i sa psihijatrijom i sa psihologijom, neurologijom kao naukom, znači vi možete na jako ranom stupnju razvoja, znači kod dece, da stvorite nešto što se zovu konektive, komisure, znači aktivnom vežbom, uvođenjem raznih igara, znači raznih podsticajnih stvari, da stvorite sve te veze u mozgu, znači što više sinapsi, aktivnih sinapsi, znači tih spojeva između neurona. Kako bismo kasnije razvili? Tako je, znači imate ono što zovemo inteligencija, znači povećanu inteligenciju, a kasnije dolazi taj proces saznanja. Znači sve u svemu neophodan je rad. Vidim da je Vinka, sam više uviđen da je Vinka bila u pravu, ali dobro, raskantat ćemo se nekako toga kasnije. Još ćemo mi to, tek je počela tata. A pomenuli ste inteligenciju, dakle idemo u svet veštačke inteligencije. Kosta, otkrite vi nama koji su sve talenti neophodni da bismo bili uspešan robotičar? Pored znanja, pored rada. Otkrite nam tajnu, možda i mi postanemo. Da biste bili uspešni u bilo kom poslu, ali tako i uopšte da biste nadogradili negde vaš talent, pre svega potrebno je da volite ono što radite. Jedan deo mog posla jeste rad sa studentima elektrotehničkog fakulteta koji svakako jesu i sa nekog intelektualnog i sa vaspitnog aspekta neka akademska elita, a drugi deo mog posla je robotika kao oblast koju je lako voleti.
Zašto? Zato što je robotika jedna oblast koja se pre svega razvija da bi zamenila čoveka i da bi pomogla u nekakvim nepristupačnim, repetitivnim, monotonim, dosadnim, teškim zadacima. Zatim tu su neke oblasti rehabilitacijne medicinske robotike pa sve do one servisne robotike. I sada taj ceo proces, recimo, izgradnje jednog robota zahteva talente iz raznih inženjerskih disciplina, kao što je, recimo, da najpre neka mašinska konstrukcija, odnosno mašinstvo. Zatim potrebno obezbediti nekakvu energiju, znači neku energetiku, energetsku elektroniku. Zatim izabrati odgovarajuće komponente koje treba da rade na pouzdan način. Dakle, bitna elektronika. Te komponente treba da komuniciraju, dakle, i sama mašina, odnosno robot sa svojim okruženjem, znači potrebno s telekomunikacije. I ono što je moja uža oblast, a to je kako sve te informacije iskoristi na neki inteligentan način da robot odradi neku intelektualnu, kako? Da kažem, valnu akciju. Kako? Otkrite nam tajnu. Pa za to služi sistemi automatskog upravljanja i veštačka inteligencija, naravno. I ono što bih još hteo da kažem, robotika ne završava se to na tim inženjerskim disciplinama. Dakle, sada potrebno je kako da ti roboti budu prihvaćeni u našem okruženju. Dakle, potrebni su neki sociološki i psihološki aspekti. Dakle, prosto da bismo imali jedan uspešan robotičarski projekat, potrebno je da imamo i znanje, ali i talent iz vrlo, vrlo velikog spektra različitih oblasti. Dakle, opet znanje i rad. A Milice, koje su vama osobine bile potrebne da biste nizali uspehe na kvizovima? Pa pre svega velika ljubav prema onom što radim. Ja zaista mnogo volim da proširujem tu svoju bazu podataka u glavi. Koristim razne mnemotehnike koje su vrlo simpatične, bar meni. Mnogo volim da se usavršavam. Čitanje enciklopedije mi je nešto o čemu sam od malena posvećena. Volim da idem u širinu, da proširujem horizonte, jer znanje je duhovno bogatstvo. Što više znanja imam, to ću duhovno bogatija biti. Sistematski se spremam preko raznih sredstava. Imamo neku kviz asocijaciju, pa treninzi, pa razni testovi, društvene mreže, interaktivni kvizovi na internetu, 1001 izvor informacije. Ono što je veoma zanimljivo jeste da ljudi vrlo često nešto zapamte, pa vrlo brzo posle toga to i zaborave. Koje vi memorijske tehnike koristite za pamćenje? Pa, na primjer, kada je neki broj ili datum, uzmem recimo datum rođenja neke meni drage osobe ili kada se meni nešto u životu dogodilo, kada sam, ne znam, diplomirala, krstila se, ne znam, tako nešto u životu. Zatim, kada je neko komplikovanije ime, cepam ga na delove, pa pamtim po nekim sitnim delovima. Na primjer, afrički pevači, ta neka oblast kviza koja mi nije baš bliska. Uzim ime tog pevača i onda cepam slog po slog i tako. Razne mnemotehnike koristim. Dakle, znanje, veština, tehnike, mnogo toga je potrebno. Minka? Shvatila sam da je potrebno mnogo rada. Dakle, da lociramo svoje talente. Rad, rad i samo rad. I mnogo ljubavi. I mnogo ljubavi. Dobro, Milice, da, rekli ste, morate da volite ono što radite. Predlažem da sada malo porazgovaramo sa ekonomistom o tome kako da se talenat u poslovnom svetu, hajde da kažemo tako, unovči. Dakle, koji su to problemi u praksi? Malopre je psihijatar objašnjavao da talentovani ljudi nailaze na određene probleme u svakodnevnom životu. Na koje probleme oni to nailaze u poslovnom svetu? Pa na bazi nekog mog iskustva, s obzirom da radim sa dosta kompanija kao konsultant, mogu zaključiti da se vrlo često javlja strah nadređenog od talenta. S obzirom da talenti vole da budu u okruženju gdje dominira kultura transfera znanja, odnosno prenosa znanja, ukoliko naiđu na ambijent poslovni koji ne stimuliše transfer znanja, već stimuliše neku vrstu idiosinkrazije, odnosno čuvanja znanja, i straha da se ne izgubi autoritet znanja od strane nadređene osobe, talenti jednostavno ne vole tu vrstu okruženja i napuštaju tu vrstu okruženja. Također, talenti vole kada se ulaže u njih, kada se ulaže u njihov razvoj, kada im se daje prilika da učestvuju na bitnim sastancima, da pripremaju bitne analize, da potpuno slobodno, bez zadrške, mogu da argumentuju svoje mišljenje, a da ne budu kažnjeni ili proganjeni u poslovnom smislu zbog toga. To je po meni jedan ambijent koji stimuliše razvoj talenta i pretvara talenta u lidera. Odnosno u osobu koja sutra može da vodi jedan tim od 3, 5, 20, 50 ili 100 ljudi. Dakle, talentovane ljude je potrebno podržati u tom smislu. Potrebni su mentori, edukacija adekvatna i neko prijateljsko okruženje, zar ne? Tako je. Potrebno je jedno izazovno okruženje, jer talenat se razvija ne u konfornom okruženju, nego u izazovnom okruženju kada je
kako često menadžeri kažu, strečovan. Odnosno, kada znači? Je doveden do nekog, ajde da kažem, svog limita, jer taj osjećaj da vi napredujete lično je kroz stresne, odnosno kroz teške, kroz izazovne situacije, kroz teške sastanke, teške analize, rešavanje kompleksnih poslovnih problema. Ukoliko se nalazite u komfortnom okruženju koje vas ne pritiska, koje vas ne motiviše, jednostavno talenat ostaje nerazvijen, da tako kažem, nedovoljno iskorišćen. Da li to znači da talente pre bacaju u vatru, što bi se reklo? Pa dobre kompanije prave takozvani talent pool, odnosno HR-ovi, takozvani, odnosno menadžeri ljudskih resursa u kompanijama, izdvajaju talente, ne na uštrb, odnosno ne u smislu diskriminacije i ostalih, ali na poseban račin rade sa talentima, što uglavnom podrazumeva da ih ranije bacaju u vatru, odnosno da im ranije daju prilike da se brže razvijaju. A koji su saveti za upravljanje talentima u poslovnom svetu? Šta biste rekli? Pa praktično ovo što smo rekli, znači da im se da prilika da se ulaže u njihov mentoring, coaching, trening, da uče od najboljih, jednostavno da se rotiraju na različitim pozicijama kako bi razvili različite analitičke veštine. Recimo u jednoj kompaniji to su znanje iz računovodstva, iz financija, iz marketinga, iz prodaje, iz ljudskih resursa, iz proizvodnje, upravljanja zalihama, znači da dobiju ovo što je Milica rekla, to neku vrstu multidisciplinarnih poslovnih znanja kako bi bili osposobljeni sutra da budu dobri top menadžeri kompanije. Hvala vam. Za sada predahnut ćemo na trenutak. A malo pre sam pomenula da nam je tu naša draga Danica Krstić ovoga puta sa specijalnim povodom kao član grupe Balkanika, ovogodišnjeg pobednika Beovizije, ljudi koji putuju na Euroviziju, koji će nas lepo predstavljati. Dobro vi nama došli. Osim Danice Krstić, nama su i Ljuba Dimitrijević i Mladen Lukić. Dobrodošli. Dakle, da bi se stiglo do Eurovizije, morate da imate talentovanu grupu ljudi, jel tako? I eto vašeg primjera, pa otkrijte nam tu tajnu, kako ste se prepoznali, kako ste se skopčali. Mi smo se prepoznali pre svega na emocionalnom planu. Dakle, i to je bitno. Tako je, bez nekih velikih reči i to je ono najbitnije. U umetnosti, je li tako? U umetnosti, pogotovo kad je jedna muzička grupa. Jer mi stvaramo zajedno i kada se mnogo počne pričati o tome, onda se stvari nekako razvodnje. Kod Sanje postoji jedno zlatno pravilo. Da, ovde nam izvinite što vas prekidam, samo deo ekipe jeste, Balkanika. Naravno, dobro. Samo očekujemo jedan vas naredni put u punom sastavu. Naravno, pa možda ćete i malo veći studio morati da nađete. Da. Pre svega, kod Sanje nema mnogo reči. On nama da određeni okvir i da nam veliku slobodu. I to je ono najvažnije. Znači, u okviru tog okvira mi se krećemo, neke naše sugestije su i prihvaćene, je li tako, po neki put, naravno, ali se trudimo pre svega da se uklopimo mi međusobno. Dakle, emocija, talenat, igra. Sad, da biste bili uspešni u ovom poslu, svakako je neophodan talenat. Međutim, mnogi ljudi na muzičkoj sceni imaju uspeha, a nisu preterano talentovani. Kako se to maskira? Maskira se radom i velikom željom da se postigne nešto. E sad, u muzici je to vrlo, vrlo pipavo. Ja baš sam sad razmišljao o tome kad se mi pojavimo na fakultetu na prvoj godini, ima nas stvarno, ima talentovanih i ima manje talentovanih ljudi, neki koji imaju užasno veliku želju. Ali, nažalost, taj rad i velika želja nikad ne stigne i ne prestigne talenat. Evo, pred početak emisije, čula sam već se pripremate i zagrevate za Euroviziju. Danica već nešto pevušila. Da li možemo da te čujemo malo? A posle obećavamo pred Eurovizijsku žurku. Da, da pa naravno, mislim, ja sam vama ovde stalni muzički gost. Kako smo rekli, majstor za muzičke najave. Može i tako. Tako da ja bih sada otpevala nešto drugačije što do sada nisam pevala kod vas. Dobro. To je jedna tradicionalna pesma, ako se slažete. Da čujemo. Koja pesma je reč? Gde si bilo, jare moje? Može? Može, može, radujemo se. Gde si bilo, jare moje? Gde si bilo, dušo more? Gde si bilo?
Vratit ćemo se opet razgovoru sa vama. Naravno, malo ćemo opet da te zamolimo za pesmu. Biće još pesme, a ja sada predlažem da ponovo pozovemo Milicu da nam se pridruži. Opet takmičenje. Opet takmičenje, opet kviz. Dakle, evo, vi znate bukvalno sve odgovore na pitanja koje smo do sada postavili, ali da li imate ideju, odnosno odgovor na pitanje, hoće li ovi naši pobediti na Euroviziji? Ja se iskreno nadam da hoće, šaljem im dobre vibracije, kvalitet imaju. E, dobro, mi držimo pestice takođe, a da li vi nekada želite da drugima postavite pitanja? To nas zanima. Pa, vrlo često. Vrlo često, je, nažalost, ovog put vam tu želju nećemo je ispuniti. Niko ne sme da izađe na crtu, šta da vam kažem. Nemaju hrabrosti, pitali smo. E sad, da li neko ima još pitanja za našu dragu Milicu? Rastko, vidim, vi ste... Da. Vi ste pripravni. Da li je čovjek stvarno nastao od majmuna ili je to neka zabluda? Po Darwinovoj teoriji imaju zajedničkog pretka. Dobro. Što znači, jeste ili nije? Ovo je propitivanje ozbiljno, nije kviz pitanje. Ima teorija, darvinizam, kreacionizam, ko veruje u šta, to je sve relevantno. Znači, po teoriji evolucije nije. Ne, imaju zajedničkog pretka, ali nije. Ima li još neko pitanje za Milicu? Kosta? Evo, recimo, iz domena veštačke inteligencije. Bila je jedna velika vesta, 97. godine, IBM-ov računar pobedio svjetskog prvaka u šahu tadašnje. Ko je bio svjetski prvak u šahu? Gari Kasparov. Računar je Deep Blue. A godina je 96. Divno. A da vidimo da li imamo neka pitanja iz oblasti ekonomije, Milice. Može? Može. Profesor. Finansije ili... Može, eto, po vašem izboru. Šta je amortizacija, recimo, kao neki osnovni termin u ekonomiji? Amortizacija je raspoređivanje nabavne vrednosti osnovnih sredstava kroz rashode tokom njihovog upotrebnog veka. Profesore, je li tačan odgovor? Jel imate još neko pitanje? Pa recimo, pitanje je šta je depresijacija? Pa depresijacija je kada de facto neka valuta izgubi vrednost, a devalvacija je kada država to nominalno proglasi kroz usklađivanje deviznog kursa. Aleksandra, imate li vi još neko pitanje za Milicu? Ja smogu sam. Dakle, psihijatar je odustao. Milice, da se mi preselimo za sto. Hvala, Milice, bravo, svaka čast. Znanje. U opštem obrazovanju, pokazali ste svoju superiornost. Međutim, recite vi nama, kako negovati talenat? Kako ga razvijati, kako ga graditi? Kroz mnogo posvećenosti, kroz mnogo truda, kroz mnogo ulaganja u sebe, investiranje u ono što čovek voli, što su njegovi lični afiniteti, što mu je blisko i čemu je mnogo, mnogo posvećen. Pre svega, jako velika i enormna posvećenost koja se nekada graniči i sa fanatizmom. Sa fanatizmom. Pošteno rečeno, ljubav i posvećenost. Profesor, recite vi nama jednu drugu stvar. A to je, dakle, postoje ljudi koji su višestruko talentovani. S druge strane, imamo ljude koji baš i nemaju toliko talenata. Od čega to zavisi i da li možda postoji nešto utešno za ove koji nisu talentovani? Postoji rad, rad i rad. Vidiš. Kao što su i ostali sagovornici rekli više puta, znači, ljudi koji imaju jedan talenat obično imaju sklonosti ka još nekom ili nekoliko talenata. Oni koji smatraju da nemaju ili koje mi smatramo da nemaju, mislim da je u pitanju opet samo okruženje na osnovu, znači, bioloških činjenica i radom može da se postigne izuzetno, da kažem, veliki razvoj onoga što imamo u sebi. Na kraju krajeva možemo da pratimo kod slikarstva. Recimo, sve ono što mi smatramo fazama slikarstva kod određenih slikara, to je u stvari proces razvoja određenog talenta. Znači, to su eksperimenti koji se vrše, da kažem, odnosno ti sami slikari vrše te eksperimente, znači i čitav svoj životni vek mi možete da pratite, ne znam, svetlu fazu, tamnu fazu, crvenu fazu, plavu fazu, znači to je u stvari taj razvoj tog nekog talenta. Znači, i ti neki, a kad smo već kod slikara, kao što su, ne znam, Picasso ili Dali i ostalo, znači oni nisu bili samo slikari, oni su bili i vajari. Recimo, Picasso je bio izuzetno dobar vajar. Recimo, to se manje više nigde ne predstavlja ako se baš ne zainteresujete da, dakle, da kažem, uđete... Dakle, jedan talent vuče drugi talent, odnosno razvijanje jednog talenta i rad nekog talenta vuče drugi. I pokušaj da se čovek oproba u nečem drugom. Znači, okolina je jako bitna. Dakle, svako od nas je u suštini talentovan, samo što treba da otkrije zašta i da radi na tome. Tako je, i da se potrudi. To je priča o ljudima, ali šta ćemo sa robotima? Kosta, postoji li mogućnost da će jednog dana roboti moći da nastanu, odnosno da se rode, da tako kažemo pod znacima navoda sa određenim talentima? I da će nas možda prevazići u nečemu?
Pa evo, mi se bližimo već stogodišnjici tog prvog dela Čapeka, Rosumov i univerzalni roboti, u kojem je on pisao tu našu bojazan, jer je ljudski strah da će roboti jednog dana postati toliko savršeni, da će shvatiti da im ljudi više nisu potrebni, da će ih eliminisati. Evo sada, prošla je 20 godina od kako je IBM-ov računar pobedio Kasparova u šahu. Prošle godine imali smo događaj kada je na forumu investicija budućnosti Saudijske Arabije robot Sofija proglašen za jednog državljanina zemlje, što se prvi put desilo u istoriji. Imali smo i meč u ustavnom tenisu, T-Mobile i robot, je li tako? Tako je. Tako da nam to pokazuje da zapravo su mašine, odnosno roboti, danas sposobne da sa velikom brzinom pretražuju baze podataka, da izaberu pravo rešenje, zatim da po pripremljenom scenariju ispravno odigraju svoju ulogu, ali i dalje ne postoji to neko kreirano novo znanje što bi se jednog talenta očekivalo. Roboti danas zaista rade u takvim poslovima koji su, da kažem, ajde, netalentovani. Tako da ono što roboti danas zapravo rade, oni nama ostavljaju više vremena da ljudi rade na svojim talentima i da mi postajemo sve talentovani. Tako da je tu zapravo veliko pitanje taj razvoj talenta robota i razvoj talenta ljudi, dakle, kako će se ta trka dalje odvijati. Dakle, za sada nema razloga za strah, Minka. Za sada smo. Skupili smo dovoljno hrabrosti, ali nije bila potrebna. Roboti nas neće nadmašiti kada je reč o talentu. Pa i to što kažeš, tamo smo se zabrinuli da nas ne preteknu u poslu, to nam je glavno. Da mi upitamo profesora, koja je budućnost u ovom smislu, koja je budućnost talentovanih ljudi u poslovnom svetu? Kako vi to vidite? Šta kaže ekonomisti? Pa suštinski to zavisi od poslovnog ambijenta u kojem se talent gaji i razvija. Uspešne, velike, multinacionalne kompanije pridaju tome ubedljivo najveći značaj i izdvajaju talente rano, rade na njihovom razvoju i lagano ih pripremaju za vođenje kompanije. Recimo, jedan od poznatijih direktora prošlog veka, Jack Welch, koji je vodio više od 20 godina General Electric, je imao teoriju 70-20-10. On je za menadžere i govorio je da svake godine treba otpuštati 10 ljudi koji jednostavno nemaju talenat i nemaju potencijal da se razvijaju. 70% je neki pool talenata, a samo 20% se na kraju izdvoje kao menadžeri koji mogu da vode kompanije. Tako da je budućnost talenata u poslovnom svetu sigurno svetla, jer uspešne kompanije će uvek ulagati u razvoj talenata, jer je osnovna konkurentska prednost kompanije ljudski kapital. Dakle, to su dobre vesti. A da pitamo i našeg terapeuta, kako biste vi ohrabrili mlade, talentovane ljude, kako negovati talenat kod sebe i kod drugih? Pa talenat jeste vredna stvar, ali nekad kad dobijemo vrednu stvar, to nas malo zbuni, pa ne znamo baš šta ćemo sa njom da radimo. Ni mi, ni okolina oko nas. Svakako, ako prepoznamo talenat, treba ga negovati, treba ga prezentovati, treba negde planirati nešto sa tim talentom, ali to onda budi razne dileme. Ja bih samo spomenuo sad dilemu roditeljstva. Kada prepoznamo da nam dete ima talenat, to može, ali ne mora uopšte da se poklapa sa planovima koje su roditelji imali za to dete. Sopstvenim željama. Sopstvenim željama. Pitanje je šta to dete želi, uprkos talentu koji poseduje. I to se onda otvara jedno pitanje balansa, na koji način da ne zanemarimo taj talent, a da ipak i ne, da ga na neki način i ne ugušimo. Dakle, trebalo bi težiti balansu, da nekakva agresivna reakcija pritiska na dete ne bude prevelika, da izazove otpor kod njega, a s druge strane, ni da tom talentovanom mladom čoveku ne popuštamo sve i ne dajemo mu sve što poželi. Dakle, to je neki period u kome treba biti jako, jako pažljiv prema deci i usmeriti taj njihov talent. Jeste i negde težiti balansu. Bez obzira što je talentovan adolescent, recimo, on je ipak samo adolescent. Hvala vam najlepše. Hvala. Eto, Ivana, tragat ćemo, pa ćemo da vidimo. Minka, posle čitave priče mogu ti reći da je meni sada sve jasno. Ti si apsolutno u pravu. Rad, radi, samo rad. Možda, ako se dovoljno razvijemo i potrudimo, postanemo princeze nečega. Za sada je ovako meni apsolutno u redu. Znači da tragamo za talentima i da budemo uporne. Dobro, ajde, vidjet ćemo. Ali ove izazovi dalje traje između nas. U svakom slučaju, najlepše hvala našim gostima što su tako nesebično podelili znanje sa nama. A ti si pomenula malo pre i najavili smo već Balkaniku i predevrovizijsku žurku. E pa da vidimo da kako se niko... Možete da dođete da nam se pridružite za kraj ovde na centru. Recite vi nama najpre, kakva su vaše očekivanja od Eurovizije? Pa očekivanja su uvek velika i mi se sad trudimo da tu našu pesmu sa kojom smo pobedili ovde na Beoviziji malo još doteramo, da je prilagodimo tamo, toj velikoj sceni. I nadamo se da ćemo da kupimo gomilu tih nekih simpatija
naroda iz okruženja, prvenstveno kasnije i, mislim, teško je razumeti našu tradicionalnu muziku. Nadamo se da će prvo da je, da je shvate ovi naši koji su najbliži, pa onda svi ovi dalje. Naše simpatije ovde imate, već imate mnogo fanova. Kažite nam, koji je najjači adut u vašoj pesmi? Pa, Sanja je baš pričao dosta o tome da je taj kao etno motiv koji ja pevam na početku jako bitan, prvenstveno za prezentovanje, da kažemo, naše zemlje, jer to je ono što smo mi, to je naša kultura, tradicija i ako se Srbija predstavlja, treba definitivno to da bude na taj način. Sad meni je drago što baš ja imam priliku da taj deo ponesem, ali naravno, kao što je već kolega rekao, potrudili smo se da prosto spojimo nešto staro i novo, da prilagodimo, da svakome može prosto da bude interesantno, tako da imamo i taj jedan, da kažemo, modern zvuk, ja koja, eto, pevam nešto tradicionalno, u tradicionalnom duhu, tu nam je profesor Ljuba. Eto, za kraj ćemo imati priliku da čujemo pesmu Nova deca. Želimo vam mnogo sreće na Euroviziji. Ovde pravimo, da odjavimo mi emisiju, pa ćemo onda ovde da napravimo žurku. Tako je, da rekapituliramo našu današnju priču i da sklopimo konačno taj savez između rada i talenta. A nema tu pobednika. I rad i talenat. Dakle, nije ovo kviz. Dakle, vredno radite i nemojte zaboraviti da je to najbolji način da razvijete svoje talente. Nežno prema svojim i talentima sebi, dragih ljudi, prepoznajte ih i negujte. U Studiju znanja se vidimo i sledeće nedelje. Sve emisije možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu. Doviđenja. Doviđenja. Je naš i vreme prestaje da žuri kad si sa mnom ti. Svet je naš i osmehom se budim zato što postojiš ti. Sve je jasnije, sunce sija drugačije. Svet je naš i nova deca s nama stvaraju. Naši vre